Сейчас хочешь запискишь? Да. Зазишь? Он дома. Я откуда знаю? Ты чё? Доброе утро. Одно получается творожное. Доброе утро. Ну, давайте так. Что за питало? Я вот сейчас вам сказала, кажем, данас je dan učitelja, tako da su deca imaju neku priču, pita se zove na ruskom, tako da idemo sad da im odnesemo eklere, sad piše, ne znam ja šta. Svako od dece donosi nešto u školu i onda tako često učiteljima, plus kupamo gotove ovo kao čatu. Kad se skupaju pare, pa neko ide i kupuje. Ja da se mi dešava u Srbiji, ili se tako ili ne, malo nešto je prehladno. Tako da smo za kolu, Deo. Tako i ne idemo u kancelariju. Danas ne idemo u kancelariju, idemo da radimo okre konačno. Gdje se uzmemo ranje rana. Eto ljudi, ruke smo završili konačno, tako da sada radimo noge. Možda ovdje po mene i idemo dalje. Ne znam što smo raditi, mislim da je odvezao deci hranu, sada je kući i kažem da ovdje po mene pa ćemo dalje, ne znam koji su nam planovi. Možda odem i dok smo neće sada danas, tako da ne spolosti zapišem. Znači, tako je hladno. Uglavnom, rekli smo, završimo ovdje, vidite na svetlo, sad ću možda stigne, sad ću da platim odavde, zato što tamo ne hvataju internet. Ne lovim internet, ili kako se već kaže, uglavnom, moram ispred to da uradim. Da jedemo, nadam se. Znači, ledeno, ne kažem, ali ledeno. Vidite detalje. Gucci torba, Louboutin, Zara, Zara, Zara. Doručak, rešili smo da idemo da jedemo mesa. Neobično mi je sad crveni nokti, jako. Moram to reći. Uglavnom, editovala sam vam vlog koji izbacim danas ili sutra, vratno ću sutra. I prekstora ide na engleskom vlog, tako da eto. Trudim se radno, radno kod mene. Imam jedan posao, imam drugi posao. Šta? Znači, koliko minuta posla radi dva posla. Hteli smo, došli smo u Zefet i mi smo u onoj sali gde smo uvek, nego smo sali u drugu zato što tamo ili renoviraju ili nešto peru, ne znam šta rade. Uglavnom čekam meso, još sam u stvari ne naručila, ne čekam ništa, čekam da naručim pa da jedem. I dobro jutro, dragi moji. To je nije jutro, dan je. Napolje smo, idemo sada da jedemo do Laureta. Idemo do Porsche centra da uzmemo auto. Idemo da ga peremo. Onda idemo, ne znam gde idemo više. Znači, dok svi izađemo iz auta, jedno dete, drugo dete. Sofija, Sonočka, ona k tibi. Sofija je tatina čerka, ona kod tate odmah, od mame, odmah kod tatu. U restoranu smo, dečice su u dečoj sobi, muž je otišao da ih proveri zato što je devojka koja je sa njima dadilja nešto izašla. Pa da vidimo šta se dešava. Uglavnom, čekam sada, da li imaju burrato, ne znam. Inače sam zakazala i pizzu i risotto sa belim grbama i šta sam još zakazala, ne znam, ali uglavnom, to je to. Naravno, burrato. Evo nas u Porsche centru, čekam da muž uzme auto i to jest ja idem da se vozim autom, uzet ću Filipa, idemo da ga odvezemo na trak. Evo mi ga auto. Mnogo je na auto, znači mrzim da vozim njega, bolje mi ga bagel. I dobro jutro, dobar dan, došli smo na doručak, aj pa ugoši. Svi džumele, što bi se rekla. Danas obučena, evo ovako, vidite. Inače, Filip mi je lijezu da, Filip hoće uvijek da se snima, tako da se ja krijem od njega. Idemo do Trattorije, već smo tu. Čekamo muža i Sofiju da je odpoj. Papaljam, papaljam, papaljam. Reći ti, rekli ste da ovaj film snimam šta naručujemo, koje su cene. Tako da, evo, cene. Imaju burrata za 6800, neke komentare sa koliko košta. Bude ovdje jako skupo, mislim, jako sam rekla, zavisi od restorana do restorana. Ovo je ta cena, ali ovdje burrata nije baš nešto, tako da je ovdje ne naručio. Ja kao i uvek karamel cappuccino. Čekamo burrata, morala sam da naručim zato što nema sve drugo. Dobili smo i srce.
Stigla mi je pizza, sad ću ručkati, čekamo Buratića, kasnije, sad ću zašto sam je kasnije naručila. I idemo posle da uzmem auto, pošto sam ga stavila na pranje i to je to. Dozvam pizza. Da. Ljudi, čekam auto, muž će sad da ga istara i otiša da ga uzme da plati. Ja sam sad recim u autu, tako da će ga ovdje istarati i ja idem tamo sa filipom. Ma, papa! Nije, to nije naša, tako je. Prozim, ne naš auto, tako da idem sa njim i ne volim da vozim. Znači, mnogo je širokanija, sam imala Mercedes C klasu i mnogo mi je bilo lakše da vozim. Baš je bilo manje automobila u Almatiju. Međutim, sada je katastrofa situacije. Ja sam u fazonu da promenim auto, tako da možda ga prodamo i možda uzmem nešto drugo ili nateram muža da mi da svoj gelen bagi na onda kupi neki drugi. Tako da ona kao, ja počinjem moj auto, neka kupi drugi, a meni gelen bagi, zato što je viši, kraći, uži od Panamere i lakši. A skaži što? Auto stigao. Bomo snimio te je kamerman, kako se zoveš kamerman? Filip. Filip. Filip je kamerman, da? Idemo, kuda paš li? Gde idemo? Dom. Dom? Da. Kako se kaže na srpskom doma? Ja tko da znam. Čičo? Kući. A, hoće, kući. Kući, gde idemo? Gući. Gući? Gući ti skazalo? Da. Idemo kući. Uglavnom, uzeli smo auto sa pranja. Pa še? Uglavnom, uzeli smo auto, idemo sada kući. I što budem djeti doma, da skaži? Šta ćemo da radimo kući? Ja budu igrati 3D. 3D, Filip igra. A mama će ovo idio, koliko vremena? 3. Za Fiju uložim, da? Da. Da stavimo da spava, posle neki ručak. A bet, budem djeti? A bet, da. Da, što budem djeti? Budem djeti srcilke. Što? Tehtetki? A, da, davaj. Leskovicu na srcu. Pirec. Ljudi, imam pire, sam mnogo dobro napravila juče sinoć. Tako da ću danas da radim kobasice, hot dog i... To pravim, izvinjavam se. Hot dog, kobasice i šta još? Skaži. Što skaži? Hot dog, kobasice i pljeskovicu, da. Da. Jer smo uzeli i lepinje, tako da možda vam snimim nešto ako budem imala dovoljnu memoriju. I, dragi moji, sedimo. Stojimo, Filip je prešao pozadnje, zato što mi se policija zaustavila, muž je ispred, to je stavila da tu priča. Ja nisam ništa podala, ni dozvolu, ni pasoš, ništa, tako da muž priča, ja pričam na engleskom s policajcima, jer kao ne znam rus. I dobro jutro, dragi moji, nalazimo se ispred škole, u majici sam, iako je 10 stepeni. Ne znam koliko je bilo, malo pre para izlazila. Zašto? Zašto sam zaboravila kaput koji je skroz gore, a dole imam samo prsluk, običnu jaknu, drugu kožnu jaknu i lažno krzno. To sam šila malo poska koja je kratko, tako da mi ne ide. Tako da, Milica ovako stoji napolje, mada nije toliko hladno, moram da vam kažem, toliko hladno. Uglavnom, evo nas napolje i čekamo muža da krenem da vodimo ovog gostića. Sofija je katastrofa, nervoz za vrištenje. Ljudi, videos Lobutin, očeka planem i ovdje znao bih tako kančik, kosti. Ljudi, evo na Legends, ja sam svuda rešila smo da radim biorevitalizaciju, odvožnjenje, ne znam koji je postao ono kao što se papule drže dugo, tako da će biti 2-3 dana katastrofa, ono kao krokodil. Muž ide u mom pravcu. Ja idem u njegovom, ne znam gdje, za 3 minuta treba da stigne, uglavnom pešaka. Dugo nisam šetala ovim ulicama. Dizmila sam sva izbodana da me vidite. U papulama ću biti jedno 5 dana, tako da se ne plašite. I dobro jutro, nisam se javljala danas. Evo me, ustala sam u 6:30, zato što sam prala kosu danas, tako da otuširanje s toputama dan. Idemo u kancelariju, tako da kažemo, na fabriku.
naravno od stresa, zato što je otišao gradonačelnik, bili su ovdje sat vremena, ja sam bila stvarno, jaj, samo što me ne pita neko. Kao Milica Sakris, znate ono kada pitaju u školi, kao ne znam, sad ću da pitaju i ti ono kao u knjigu i kao gleda, a ja u kompjuter i kao radi, ništa ne pita. Znači, odavno nisam imala stresa, to što nisam očekivala, jer ajde da mi muž kao kaže. No, kažem, baš sam se dobro obukla, ljudi, baš sam se normalno obukla, da se nisam obukla normalno, to je bilo katastrofa. Znači, još imam lice u tačkama, znači, da se ljudi uplašili, ali nisam provali, ja sam ovako. Strašno. Sve u redu. Čekam muža da mu kažem da mi je danas plata, pošto računam. Tako danas mi je plata i da me vodi na ručak. U stvari proćemo na ručak, da će kaže da častiš za platu. Tako idemo na ručak pa ću kažem za platu, aha. Dragi moji, evo nas u restoranu koji je prazan. Sad hoćeš da piskiš, da me zezaš? Da. Sofija. Sad smo bili u toaletu, ajde idemo nas po utiću. U restoranu smo doručak. Doručak, napolje večer. Dobro jutro, dobar dan. Malo drugačija pozadina zato što mi je, nisam se ni javila od jutros, zato što mi je punjač, to jest baterije na laptopu je sela, to jest nestala, ispraznila se. Alekseja nema i danas, tako da sam ja sporija, muž mora do neke službe, nebitno, i ništa onda posle toga, ali moramo do kuće da se presvuče, tako da idemo pre toga na ručak, znači oko jedan trebamo da krenemo, navio je budilnik. Alarm je navio da bi izašao sa fabrike ovamo i da krenemo u jedan. Tako da se nadam da ćemo uspjeti, pošto tri ima sastanak tamo dok stignemo do grada, dok jedemo, ono, valjda ćemo stići. Planovi, obučena Zara, ovo je Pull&Bear i ovo je kratak, onako, kratka košulja. Imam Giuseppe Zanotti, ili nisu Zanotti, kako beš, Gianmarco Rossi, Gianvito Rossi, nešto tako cipali, isto ta boja, nek tamo, izvola sam se iskreno. I imam Dolce & Gabbana torbu koju nisam nosila jedno 150.000 godina, zato što ne znam šta mi ide, jer... Idemo na ručak. I onda idem kući, konačno malo ranije, da napravim neki ručak djece. Seli smo. Stavila sam ovako, trebalo bi ovamo da stavim, ali ljudi su ovamo, tako da ne vidite nekog. Imam naočare zato što mi je lice još uvek, kažem, onim taktikama, tako da sam u fazonu da me ne vidim. Da me ne vidim, ono što blizu sam sa ljudima, pa da ne pričam. Mislim, vidite ovako, da li vidite tačke? Znači, i vrat, dekolte, sve. Tako da mi ne ceneski da naosim, jako je pasno da napravim. Tako da je to. Sad jedem, rekla sam ko ću da napravim neku večeru, znači verovali mi ne, meni nedostaju moja jela. Ajde tako da kažemo, znači kuvala sam, ja ne znam, prošle godine sam čitala mnogo knjiga, ove godine sam počela baš dosta da kuvam i sad počela sam da radim. Danas sam dobila prvu platu. Prvu zarplatu. Ja ne znam šta da kupimo. Muž kaže, ništa, čuvaj. Tako da, eto, on kao biznismen kaže, čuvaj pare. Tako da, eto, to je od radosti nosi. On treba da idem neki sastanak, ja sam rekla, idem kući. Iako trebam da idem u pilke, da radim nokte. Bolje mi je da sedim kući jer sam nekako, kažem, nedostaje mi ovo i hoću deci da napravim nešto normalno da jedu. Jer je mama bizneswoman zauzeta, znate. Stigla mi je burata, nema čak, gde smo, da je restoran, sveća se njegovo ribno kašto. Znači imamo ovdje za inostranicu koji priču na engleskom i onda ne mogu se mi za engleski bolac, što mi je dobra. Uglavnom, evo ništa, sve ćemo da ručkamo, čekam da mi da nešto uzbali za mega sauce. Idem sada home i sada ako budem uspjela da šta radim, da napravim, da jedemo super, uglavnom menjamo plane zato što moram da kupimo neke knjige Filipu, tako da idemo se presučem, može ide tamo na sastanak, pa sad ti podozi po mene, ako budem uspazati sad po vremenu da napravim, bit će dobro, ako ne znam da gledam YouTube. Ja, stigli smo kući, tako da idem gore da ste presučeni da pravim hranu. Nije jutro, već je dan. Trepavice, znači trepavice uličimo Lenu, zato što smo pričale pre nedelju dana i ono kao ajde, hoćeš, pošto imam neke datume, kao hoćeš da uzmemo da uradimo kao što smo ranije radile, ja kažem ajde važi, misleći na 3D, koje su bile pre
mokrog efekta. Međutim, Lena se setila davnih dana, pre 4-5 godina koje sam trebavice ja radila, to su ove trebave za koje ja imam sada na glavi, na očima. Ja kažem, Lena, kad će ovo da otpadne, ženo božja, zašto? Mislim, ja nikada proveravam, zato što sam radila trebavice tipa 7-8 godina. Ali, katastrofa. Uglavnom, čekamo da otpadnu, nadamo se najbolje. Da će za 10 dana ovo da otpadne i da će mi biti normalne oči. Inače, ja kažem, imam češalj trebavice trenutno. Rekla sam što se desilo, znači čekam da otpadnu, tipa nedelju dana, nadam se da će nešto otpustiti tih nedelju dana. Haljina mila poskaja. Imam ovde rodni kajš, plez koji sam trebala da stavim, ali nisam ga odmah našla kada sam brzo uhvatila ovaj, jer mi je haljina malo široka, pa sam smršala, imam 54,6. Tako da,